Škola je odmah po saznanju o nemilom događaju istog sekunda preduzela radnje koje treba da preduzme po zakonu. Dakle, postupili smo po pravilniku o protokolu o postupanju u ustanovi u odgovoru na nasilje, zlostavljanje i zanemarivanje. Obavešteni su svi subjekti koji treba da budu obavešteni. Škola je prijavila slučaj na platformi Čuvam te kao treći nivo nasilja. Takođe, obavešteni su policijska uprava u Pirotu, javno tužilaštvo, centar za socijalni rad, školska uprava Niš i ministarstvo prosvete. I zapravo na taj način mi smo otpočeli jedan proces koji sada je neka vrsta istrage i postupka u školi koji treba da se radi i završi.